Gospodin Toliću, ja sam krenuo da sa Nadom Avžner razgovaram o zelenilu. Došao sam ovde da vidim kako napreduje park i ovo je dobra prilika za mene da vas pitam ono što je u ovom trenutku aktualno i što me posebno interesuje. Snimio sam kanal. Prošli put ste mi rekli da je to teško pitanje. Zaista je veliki problem i ovi ljudi su se baš namučili. Pa jeste, mislim, problem sa kanalom stoji dugo godina. Mi smo skinuli onaj mulj, onu tinju i upustili vodu i to redovno ispiramo da se ne bi taložila ta tinja. Problem o kome pitate i koji ja kao pominjem da dugo stoji je što je taj izliv u Bistricu na sličnom nekom nivou kao i Bistrica i čim se podigne nivo Bistrice, Bistrica ulazi u ovaj kanal, unosi taj mulj, tinju i sve sada što već imamo. Ove godine smo imali baš visok vodostaj Bistrice i u tim delovima je tinja i pola metra. Sve je vratila mulj, tinju, sve nas. Kažu ovi naši radnici da je tu tinja i pola metra. Mi ćemo, to smo prošli put, čini mi se, rekli, probati da ove godine napravimo jedan poklopac, da kada dođe taj veći vodostaj, da nekako zatvorimo taj izliv u Bistricu, pa da vidimo kakvi će biti rezultati. Ostalo još nekih 50 metara da se očisti. Pa da. Mislim da će toku dana završiti, a sutra će biti verovatno ispiranje i da za 1. maj upustimo vodu. Dakle, sad smo blokirali ovaj dotok voda. Kad smo bili... Otprilike je to što se tiče kanala. Ovde smo... Kad smo bili tu, tek su počeli radovi. Sad ima, već dobija svoju formu. Da, ovo je već pripremljeno za betoniranje. Nismo, mogli smo danas to da radimo, nećemo, nažalost, ni sutra. Verovatno ćemo to u četvrtak, kad je podloga spremna. Moramo uraditi temelje za ove igračke, za ljuljaške, klackalici, šta će već sve tu biti. I to nas sad malo usporava. Dobavljači su obećali da će nam danas ili sutra najkasnije poslati dimenzije tih igrački i da u četvrtak verovatno bude to betoniranje. Kad se to završi, već je stvar tu negde pri kraju. Očekujemo da do 15. maja takva je dinamika. Ona dečica koja se sad igraće se tu, da. Sad bi bila ovde, ovako su samo napravili, ali dobro, svakako je ovo lep prostor za njih. Ovde su nam, evo, ove stope temeljne za spomenike i to ćemo... Tu će njeg dvojica biti. Ovih dana, da, i to ćemo ovih dana da namestimo, da podignemo i ovaj spomenik. Ovaj treba da se izmesti malo u stranu. Dakle, betonirate, a posle ide ona tigrova. Da, ide zaštitna tigrova guma od, mislim da je 5 cm zbog bezbednosti. Kažu da je i donesen neki novi zakon oko tih igrališta dečijih, da to bude bezbedno, da će biti kažnjavanja. Ja mislim da su naše igrališta bezbedna, mi uzimamo, zato su i ti deči sadržaji vrlo skupi, jer se uzimaju od samo atestiranih proizvođača i verujem da su bezbedni. Tu će biti igronica, šta još? Da, tu će biti, pa ide veliki broj klupa, dakle. Noće da se sedi na klupama, da babi i dede sede ili deca ili već... Kako ko želi, ovde ide jedna staza od ovog kamena, od peščara. Unutar idu klupe i na kraju po obodu ide lavirin za dečju igru. Malo pre sam spitao za kanal, teško je reći, ali kad očekujete da bude gotovo sve to, da se očisti? Ne, pa ja malo pre sam rekao, verujem da ćemo sutra da vršimo ispiranje i da već preko sutra upustimo vodu, da oko praznika voda... Ovih dana, sad vezujem dve stvari, ovih dana su nam naši slušalci slali sa divljeg deponija strašne slike, tamo onaj kej iza niskogradnje za onog dela gde je nekada, koji vodi pored kompenzacijonog bazena, jezera, pored Nišave vodi prema Poljskoj Režani. Tamo ima mnogo smeća, sad...
kad bi vi krenuli da jurite, čistite svaku deponiju, to bi značilo mnogo, ali evo predlažemo njihovu poruku, šaljemo da to očistite pa da vidimo da li će ponovo. Dobro, mi ćemo to sigurno čistiti. Mi imamo nešto u programu izdvojeno para za deponije tog tipa. Ima ih sve manje, ali ih ima još uvek. Nisam vidio tu deponiju, nisam vidio o čemu se radi. Imate na portalu, obično, pogledajte. Gradonačelnik, to je njegova trasa, obično on javi. Mi ćemo to počistiti, ali je najbolje da se te deponije ne stvaraju. I sve ih je manje i sve je to u redu, ali ne bi trebalo da bude ni jedna. Koliko to komunalaca treba da imamo, komunalnih inspektora i vaših radnika da to čisti? Tako je, nije stvar da ih ima manje, nego da nema ni jedne divlje deponije. Ne vidim zašto bi to neko tamo bacao. A još pre 15-20 godina se sećam da je moja priča bila: nikad mi ne možemo toliko počistiti koliko ljudi mogu da uprljaju. Zato je potrebno da oni budu korektni, da oni vode računa, da se zajedno staramo o ovome. Puno puta smo zajedno konstatovali da je ta saradnja između nas i građana vrlo, vrlo važna i vrlo bitna. Vi investirate u kontejnere, nedavno ste dobili još jedan kontingent, dobit ćete još. Pa eto, neka u kontejnere sipaju, a što je šut, zna se gde treba se tera. Tako je, šut ide na onu lokaciju gore, kod Prisijana. Bivša, ono, stara neka deponija Tigrova, već kako su je ljudi zvali, nešto to kod Božurata. A sve ostalo bi trebalo da ide u kontejnere. Mi imamo 1150. I sada smo dobili još 150, znači to je 1300, vjerojatno će neki otpis biti, nešto će se to namanjiti, ali ako vam kažem da je tamo te neke, ne znam, 97. godine, od onda ja to intenzivno pratim, dakle 21 godina, da je bilo 420 kontejnera, ovo je taman puta 3, dakle sad imamo 3 puta više kontejnera, 2 puta više idemo u čišćenje i praženje tih kontejnera. Ranije bilo 3 puta i 2 puta, sad idemo svaki dan jednu zonu, sav ostatak grada idemo 3 puta nedeljno. Od 2019. rekli smo, idemo i u taj projekat odvajanja suvog i mokrog otpada i puno toga će se dešavati, ali je potrebno da menjamo svest i da ljudi se na to naviknu. U celu tu priču će dosta biti uključeni i mediji, razgovarat ćemo, objašnjavat ćemo i valjda će se stvar pomerati. Ja se bar ne... Vi ste čovjek koji drži reč, evo ja ću vas zamoliti, preneti molbu naših sugrađana da to smeće, te deponije sa tog keja. Da, to ćemo očistite, pa da vidimo ko će pobediti. Vi ćete čistiti, oni će obacaju.